Sedite u miru, zatvorite oči, udahnite duboko i izdahnite lagano. Još jednom, udahni mir, izdahni sve što te opterećuje. Biti sam nije isto što i biti usamljen. Usamljenost ti se desi kada zaboraviš ko si, ali samoća, ona ti otkriva sve što si bio i sve što možeš biti. Tek kada naučiš da tišina nije praznina, već prostor u kom Bog govori najtiše, tada počinješ da rasteš. U toj tišini, u toj sobi gdje si samo ti i tvoje misli, tu se rađa najdublji mir. Mir koji ti niko ne može dati, jer ga nisi ni tražio spolja. Našao si ga u sebi. Ljudi često žure da nađu nekog, da ne bi bili sami. Ali kada voliš nekoga samo zato da ne bi bio sam, to nije ljubav. To je beg. A ljubav ne beži. Ljubav ostaje. Zato nauči da budeš sam. Nauči da ručaš u tišini. Da šetaš bez cilja. Da sediš bez ekrana. Da budeš sa sobom kao sa najboljim prijateljem. Jer onog dana kada dođe osoba koju tvoja duša prepozna, ako nisi naučio da budeš u miru sa sobom, unećeš nemir i u njen svet. A ljubav nije spašavanje. Ljubav je dvoje celih koji se prepoznaju. Ne polovina koja traži drugu polovinu. Budi neko ko ne traži utočište u drugom, već neko ko zajedno sa nekim gradi hram. Jer kad znaš da ti je dobro i sam, tada znaš i da si spreman da nekome daš najlepši deo sebe. Ne zato što ti nedostaje nešto, već zato što imaš šta da ponudiš. Zato večeras ili bilo koje večer, ostani u tišini. Zagrli sebe i znaj, nikad nisi stvarno sam, jer tišina u kojoj si uvek ti šapuće: tu sam. Bog te nije napustio, samo ti pokazuje da prvo ti moraš da naučiš da budeš dom, da bi znao kako se dom pruža nekome.